večito će biti zahvalan. Jovana Tomić-Matoro se pohvalila Gagi Đugani kako je srećni i zadovoljna što se stambeno obezbedila i kako ga je kupila od novca koje je zaradila u realitiju. Slušajući Matoru, Gagi je ispričao anegdotu o tome kako ga je brak sa Anabelom Atija spasio u vreme 90-ih. U vreme 90-ih ljudi koji su zarađivali novac, tajemti primer Dača, Dak, rastrgali su ga prijatelji i izlazio vamo tamo. Da se nisam oženio i da nisam imao Anabelu pored sebe, ja bih isto prošao. Luna je došla, morao sam da se okrenem porodici, rekao je Gagi. To te je spasilo, nadovezala se Matora. Stan mislim da smo kupili dr. Igi Knež Đole ja. Da smo te pare koliko toliko iskoristili, priznao je Đugani. Matora je zatim krenula da priča o izlascima, pa je ispričala kako je ostala bez novca na jednom nastupu Rade Manojlović, a detaljno svemu tome samo na zvaničnom YouTube kanalu Zadrke.